dan, dobrodošli u još jednu epizodu. Dobar dan. Ovako, danas ćemo igrati Nibbles. Idemo jednu rundu u Mayhemu. Da ih rasturimo i onda je to to. Ojoj, još ćemo. Da ne bi, bježi Miško. Daj baci na njega bombu. Daj, ajde. Bož si bezobrazan. Bot je baš bezobrazan. I sada ću ga stresiti. Eto mu sada. Kod mi neću dati. Okej. Brzo. Ja ću teleportirat to. Ćao. Ovaj me htio pojest. Sad me ovaj hoće sa strujom pogoditi. E pa moram da se obranim. Evo ti lajde. Sad je vrijeme za bijega. Okay. Ima oči. To pogodak. Ne. Kako sam ga tako promašao. E sad je gotov. Sad si moj Miško. S čim je sad uput? No. Pozme s tim da puknem. S bombom. Kako baš njemu bomba dođe. Ajmo sad probat. Psiu. Zato što ću ja uzet bolje. Ovaj napitak. On je puno bolje. Ajde ti ima netko da bude. Evo ga. Idemo. Daj mase. Da te mogu pojesti. Ne. Opa. Mogu me pojesti. Malo neka pričaka. Opa, malo mi je prazna baterija. Okay. Ajde. Idemo. Ne. Moram se ja teleportirat. Skoro sam ga pojela. Ništa, to je bilo epizoda, vidimo se uskoro.